Pituju me ljudi šta se to događa u Francuskoj. Kako da vam objasim, a da svi razumete? Hajde da shvatite da Macron je neka vrsta malog tita, a da je Francuska neka vrsta veliko Kosova. Sve što su događalo Srbima na Kosovu, sada se polako događa Francuzima. Francuzija ima nekih 60 miliona, a ima pet miliona muslimana, a kažu više da ih ima mnogo, mnogo više. Muslimani se ne boje hričana, hričani se boje muslimana. Policija tuče i jedne i druge. A francuskom ne vlada demokratija, francuskom vlada plutokratija. Plutokratija svake godine određuje... Pola miliona alžiraca, marokanaca i tunižana dodatno dodođe u Francusku. Francuska je od te plutokratije osuđenja na propadanje, a polako francuzi počinju da beže iz nje. Jevri takođe beže iz Francuske. Francuska će da nestane jer nema hrabrosti da izazove građanski rat u ovom trenutku sa muslimanijama ona je već zakasnila sa tim građanskim ratom. A muslimani to mogu da urade vrlo lako. Plan muslimana po svemu sudeći je da ocepe južni deo Francuske, a to mogu da urade koristeći upad u atomsku centralu, pretnju, eksplozijom, havarijom, zračenjem i to će da unese paniku među Francuze koji će da veže prema severu. Šta moglaš da koriste muslimani u protirivanju francuza s juga francuske? Dronove. Dronove koje će paliti franske kuće iz vrha, sa krova. Jedan dron košta malo, a kuća mnogo. Francuzi će početi da prodaju svoje kuće u strahu od požara. I eto tako se događa ono što Bog kaže što seješ, što i žanješ. Francuska je bombardovala nas. Sve nekadašnje prijatelje i podržavale Albance muslimane. Danas je Francuska postala veliko Kosovo. Francuske patriote to shvataju. Francuski izdenici se smeju. Francuska, au revoir, fedodo, polako nestaješ. Pozivam sve pametne francuze, da se probude i da uzmu sudbinu u svoje ruke, jer sad ili nikad, ako to ne urade sada, bit će zaklani kao mnogi Srbi na Kosovu. A to, će niko, a to niko nikad neće da otkriva, jer nikoga i ne interesuje ko je ubio jednog francuza. Doviđenja, gospodo francuzi. Voli vas, Dejan Lučić. Ovo skoro ćete da čitate i moju knjigu Francuski lavirint u izdanju Lagune, koja treba da izađe negde oko 15. decembra. Tu će biti u sitna stevca sve opisano kako je učinjeno da Francuska nestane.